Autor bestsellera Tesina pošiljka, Dušanova kletva, Teodorin prsten, stiže sa novom knjigom. Savin osvetnik, ljubavna priča o prijateljstvu, izdaji mržnji i osveti. Vanja Vulić, ovoga jutra naš gost. Vanja, dobro jutro, dobrodošli. Dobro, srpski, da dem... zajedno, ljubav, mržnja, osveta. Pa ide se dem, evo... Dem Brown, kletva, pa srpski. Skoro. Evo ga, stigla nova knjiga. Pa, znaš kako, ja imam neki dogovor da radim jednom godišnje, sad će neko reći, ovaj, to je ono megalomane ili ostalo, ali kad pišeš žanr knjige, to je moguće, znam, Marić. Dakle, imaš kalup. Čekaj, ti pišeš o našim svetinje kao krimi roman. Čekaj, Vanja. Pa ne, pa pazi, ovdje sam ubio jednog monaha. Ješ ubio? I ministra odbrane sam ubio. Ne, ovaj ministar je ubijen i jedan ranije, znaš. I to u zgradi vlade je ubijen, pazi, samostrelom. Čovjek mu je ušao ovaj, iz zgrade generalštava, samostrelom je prebacio sajlu, prešao tamo, ušao mu kroz prozor i ubio. E sad kako i zašto? Onda dolazimo do ljubavnog trougla, koji je jako bitan ovaj za sve. I vraćamo se naravno ono što je ti dosta znamo, jer smo radili ratište i šta se događalo tamo. I sad, znaš, Mare, ti Kaća, malo manja, bila si devojčica tada, pošto smo mi radili te ovaj, ispovesti ljudi koji su bili u ratištu. Mnogi su otišli kao gologuzani, što se kaže. Većina, neki se vratili kao bogataši ili posle toga postali bogati i sad kreću i osveta. Mm-hmm. I to je jedna od tih priča. Dakle, ljudi koji su nekad bili najbolji prijatelji i sad kako ih život rastavi. I šta... Redko ubio siromaha. Uglavnom... Čudo to. Čekaj, neće. Ja... Nešto sam čuo malo pre fantastično grump, onaj, znaš, numer uno, kaže, ako si ćelav, kaže, nemaš 100.000 eura u džepu, nemaš, kaže, BMW, nemaš kuću na Dedenju, džaba ti što si ćelav. To je genijalno. Fantastično. Mislim, ja se izvinjam svima, danas je to moderno. Pa da. Mnogi prodaju svoje nepostojeće bogatstvo, tako da će se ošišati do glave. Pa dobro, ali će ljudi misliti da su bogati, čim se ošiša. Sad mi reci, pošto si ti pisac, jel se kaže Savin ili Savin? Ja pisac. Ti si glumica, radila si... Ti se kaže dosta... Savin, kako? Da li se čita Savin ili Savin? Ja kažem Savin, pošto sam ja iz Valjeva. Ja negujem te duge akcente, tako da... Da, kod nas ima ime, muško ime Sava. I? Je tako? Ima Savo. A Sava. Sava je žensko ime. Stvarno, ja to jeste, ne znam. U Hercegovini. Kao Sveti Sava. Da, a on nije je Sveti Sava. Sve... Nije Sveti Sava. Sava. Zato što su mene učili, pošto na akademiji sam se ja jako bunila kod moje divne profesorke, zašto mene teraju da skraćujem akcente, da se ne kaže sedimo, nego sedimo, televizije i televizija. Onda sam mi rekla, to nije ispravno, onda su mi rekli, većina određuje manjinu. Tako da, kako stvari stoje, ipak je Sveti Sava, ipak dobro, je Savin osvetnik, ja samo pitam, to je većina. Tako da je to u redu. Ne, sasvim je u redu. I pazi, ovaj, pošto ja sam vratio redakciju Duge, čiji je gospodin bio glavni urednik, baš u to vreme vratio sam i ovaj u knjigu. E sad, Mare, ljudi ne znaju kome, čija je Duga danas? Školske knjige iz Zagreba. Iz Zagreba, eto, sramati. Znači, mnogi kažu što ne pokrenete... Oni mogu da pokrenu i ustaške list koji će se zvati drug. Pa mi su bili za isto mišljenike svih boja. Pa normalno, znači to je nekad bio četnički, srpski, pravoslavni list, možda bude i ustaški. A to je tuga ovog vremena o kojoj pišem upravo... Čekaj, ste vi ovo zapravo radili na Zlatiboru dok ste odmarali za vreme vanrednog stanja? Mogu ti reći u vreme korone sam završio... Čekaj, ti si u bekstvu od korone napisao ovu knjigu. Napisao sam kraj knjige, za koju mi je trebalo 2,5 mjeseca, a završio sam za 2 mjeseca tamo. Šta znači planina i kad ti je jedini protivnik veverica, kad čitaš novine... Koja se čuje. Ona te gađa. U glavu. Ženo, bre, ostavi me na miru. Vidiš ovaj... Kljuca ti u glavu. I još sam nešto uradio tu, pošto su glavni junaci, uglavnom, pa čak i tog Dan Browna koji ste pomenuo, glavni junaci uopšte koji se bore tako za pravdu su ili neki razočarani, pijanci, razvedeni. Moje srećno oženjen ima 2 djece, sad sam mu napravio bebu. Ja sam ulično napravio bebu. Pa pisac može sve. Pisac može sve. Čekaj, ja sam mislio da ti samo ubijaš, nego praviš i decu u romanima. Da, ubije. Da, ima i ljubavnih scena. To je priča o ljubavnom trouglu, ja neću da otkrijem onima koji budu čitali. Znači, 10.000 možeš pročitaš pozadi je prvi ovaj tiraž. Tiraž, da, da, i Laguna u izdanju Lagune. Jeste, izdanje Lagune. I ima još nešto interesantno. Rekli su mi u Laguni da se nikad više knjige nisu prodavale nego... sada. A i to je logično, zar ne? Ljudi pokušavaju da ispune vreme i da bar čitaju. I to online proda ide strašno. Recimo, Noć knjige koja je u 3 večere bila razvučena zbog korone, naravno, kaže isto nikada više nije prodata knjiga. Da bi bila manja gužva. Manja gužva, da. I kaže da nikada više knjiga nije prodata. Vanja, da te pitam nešto ovako među nama. Ali dobro, neko neče samo milion gledalaca, reci. Koliko si ti ljudi ubio u svojim knjigama? A u svojim... Ne, samo sam u onoj jednoj gde je moj alter ego, u Oko otoka.
Znaš ti šta je ovaj pustio glas po gradu? Kako sam ja došao u dugu kao ubica ovoga DB-a, pošto su ga neki ljudi pitali, kao nismo mi znali da on... Pa ne, ti si napisao u knjizi, nisam to ja izmislio. Ne, tamo drugi, čovjek se zove Kostija. Čekaj, a ti na kraju, znači, otac si na Golom otoku, ti postaješ plaćeni ubica i ideš, ubijaš ljude. I mene su ljudi pitali, ti sam znao da je Vanja bio plaćeni ubica. Pa dobro, malo. Pa ja kažem, on je krio to. A mi smo ga čuvali, što da. Da, kao pisao sam patriotske tekstove, ne bi li ovaj pokrio. Da, tu svoju mračnu prošlost. Ali mogu da najavim danas sam emisiju za posle ručka? Ja sam rekla kako smo krenuli, mi ćemo da trajemo do posle ručka, pa vi samo se prebacite. Ne, posle ručka danas imamo dakle o koži, dakle kako sačuvati kožu, šta je koža, najveći ljudski organ i tada. Sutra imamo emisiju o Kosovu i sutra je jako bitan datum, to zna Marić, 28. jula je naša zastava se zaviorila na Beloj kući, to je sutrašnji dan. A čujem da Tači je nešto 28. jula pominje, dakle nije ništa slučajno sve što se događa, ne znam da li će morati da menja spomenike. Brzo, ako izbori budu... Saznaćemo posle ručka. Da, da. Preko sutra. Da. A to je sutra. To je sutra, danas je... A preko sutra ćemo imati, dakle, ovaj psihološko dejstvo na... Kako ćete nas očekati, udar posle korone. Da. Udar psihičkih napasti, da. Vanja, hvala najlepše. Hvala. Vidimo se posle ručka. A Savin osvetnik, dakle, od danas... Ne, od 14. je već u prodaj. Što znači... Osvijem na to pristive za bio za prva 4 dana. Bravo. Evo, Vanja Bujić kao masovni ubica. Da, a to je dobra reklama, kao Pink Panteri što prodaju sebe. Ja, očekajte da ja ne zaboravim da podelim ove knjige. Ova knjiga je podeljena, da znate, tako da nju ostavljamo ovde. A ne, dobit ćemo duge, dajte slobodno, poslaću vam duga knjigu, jedna može gledati. Jedna može. Sami nositi Vanja Bulić i Eurobook dodeljuje već po navici našim dragim gledalcima Čik Pogodi i Četnik 377-8255 i ova treća Savin osvetnik, ali ostavit ćemo je ovako. Vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu. Kolega Mariću, hvala. Vanja, hvala. Vidimo se danas posle ručka. Čuvajte se. Hvala. Prijatno.